Pa dobrodošli u video koji ste dugo čekali. Konačno isprobavamo svu novu šminku koju sam i ja dugo čekala. Meni ovo sve stoji neotpakovano. Znate li vi koliko je teško kad kupite nešto novo i gledate to svaki dan i ne smete da dotaknete? Kao što vidite, imam opet problema sa licem, moram da krenem na hormonsku terapiju, tako da imamo šta da prekrivamo i da testiramo puder. Pre nego što počnemo, obavezno se subscribeujte, vidite da sam krenula redovno, stvarno sad dajem sve od sebe, baš sam se zagrela kao nikada do sad, tako da ispoštujte. I obavezno me zapratite na Instagramu, uskoro se dešava jedan veliki giveaway sa jednom special osobom. Što se pudera tiče, ovo su dva noviteta koje gledo holove zna. I nećemo, jel te, moći oba da promu u ovom videu, tako da bit će, jer vas čeka posle ovog videa još jedan haul u kome isto ima puno šminke, tako da će biti još jedan ovakav video i u njemu ćemo da isprobamo ovaj. A danas isprobavamo ovaj puder koji je plaćen 7.500. On bi trebao da bude onako malo jači, mat da bude, pošto puder koji ja trenutno imam i koristim. Giorgio Armani. I on je onako light puder, bukvalno je kao BB krema i on je baš ako imate savršenu kožu, pa čisto da vam neki ujednačen te nešto, što trenutno nisam ja, svakako. A ovo je onako malo jači puder. Pakovanje zlaćano. Ohoho, prelepi su. Izgleda skupo, ne mogu reći, ali ne izgleda kao da košta 7.500, daj. Zuju da skinemo. A, dobro. Dobra, kupila sam i primer. Je isto koštao boga oca, sve cijene su vam u holu, znači koga zanima nek ide da gleda holove koje je to preskočio, to vam je part 1 ovog videa, ovdje isprobavamo. Hydro Grip primer, svi su ga živi hvalili i vrijeme je da vidimo šta je to tako specijalno. Lijepo izgleda. Njam njam. Evo je zuja. Ovo će nam biti baza, tu mi je i novi korektor. Kao što vidite, komplet sam novu šminku kupila. Ajde. Ovako izgleda. Ovo je kutica i on je u nijansi 2.1N. Znači high-end na max. Sad ćemo vidjeti šta je to toliko specijalno i zašto ova šminka toliko košta. Korektor, primer i puder. Pa kako da zaboravimo jajašce. Novo jaje. Znate da sam u procesu skidanja obrva, tako da su narandžaste i išla sam jutros na kontrolu pa sam samo obrve iscrtala da ne uplašim ljude da ne idem s narandžastim obrvima. Tako da ćemo njih sada skinemo i koristit ćemo također iz hola ovaj Pixi Tonic. Čuveni Adaktar gel. Četkica. Olovke. Za obrve, tako da ovo ćemo koristiti da skockamo obrvice. Također iz hola je i ova nova Real Techniques četkica za puder. Umjesto Beauty Blendera, pošto sam njega već isprobavala, znam kakav je Aurin Beauty Blender, da njega ne koristimo sad, nego da ovaj put isprobamo ovu četkicu, jer ovo mi je prva četkica od Real Techniques-a. Samo obrve izlete. Ja ovo inače ne znam da radim, tako da... Ako nešto zeznam, verovatno je do mene, a ne do gela. Okej, jel to to? Vov. Ovo je bilo brzo. Oh. Okej, pa nije tako teško. Vidite kako su ispod narandžaste. Treba sad sljedeće nedelje idem na drugi laser. To je na drugi tretman laserom. Ja mislim da je to to. Ne znam sad da ja ni treba da pritisne. Evo kako to izgleda. Ja stvarno ovo ne znam baš da radim. Ne znam da li sam dobro, ali mnogo mi se sviđa što se suši u mat. To mi se mnogo sviđa što se ne vidi da tu ima gela. Sada ću sa štapićem za uši da obrišem ako je negdje ostalo po čelu viška i onda idemo da popunimo da se ne vidi ovo narandžasto. Korektor olovkom, ovo čudo mi se jako sviđa, ja ću ovo koristiti najviše za konturisanje nosa, ali sam pokušala malo da obrišem ovo narandžasto kao da prekrijem i sad ću preko toga da iscrtam gde mi fali obrva. Ovo mi je totalni novitet jer sam ja skroz drugačije radila obrva, ja sam samo s gelom
popunjavala, nisam olovku koristila, mi je malo čudno i teško s olovkom, nisam se navikla. Bukvalno crveni karmin i da docrtam par crvenih onako dlačica tamo da mi se slaže u šiški i da prekrijem ovo što ne mogu sa olovkom. Dobro. Mislim da sam možda i preterala. Jako je zanimljiv, kao neki ljigavac. Kao neki ljigavac da mažem. Sviđa mi se mnogo tekstura. Baš je lepljivo. Ne znam ali vidite. Ne mogu sad specijalno da vam kažem, prvi put sam ga u životu stavila, ali na prvi pogled ovo deluje baš obećavajuće. Lepljivo je, mnogo je zanimljiva, ljigava neka slimy tekstura. Like. I zvanično ovo me najviše zanima. 3 pumpice. Ima jako lep miris. Da, ima nekako, nikad ranije nisam osjećala da pudar miriše kao parfem, ali ne kao jak parfem, nego ima neki, ne znam, lep miris. Ova četkica mi je malo čudna, zato što sam ja navikla iskreno na Beauty Blender, a kad su u pitanju četkice, evo je moja četkica za puder. I pogledajte koliko je glava veća od ove. Tako da mi je ovo malo premalo za lice. Tipo ja bi ovo koristila za korektor. I mislim da mi mnogo proizvoda upila četkica. Ne znam, nisam pala na dupe sa četkicom na prvi pogled. Možda je zavolim posle. Mnogo mi je mala za lice nekako. A ni na puder iskreno nisam pala na dupe. Kao da mi se prebrzo suši matira, gle. Pa kao, ne mogu bukvalno da stignem da ga izblendam. On se već zacementirao ovako kako sam ga stavila i to mi je što mi je. Moram brže, znači morate kao brzi Gonzales da blendate jer se on zacementira u roku od sekunde. Pokrivna moć mu je pa solidna. Iskoro nisam pala na dupe, ali moj max faktor mi je legendarni. Za sad mi se primer najviše sviđa, nisam baš blebnula ni za puderom, previše se brzo suši, znači doslovno nisam stigla da ga izblendam. Četkica mi je nešto premala, super bi mi bila ova četkica za korektor, ali za puder mi je mnogo mala. Previše vremena mi treba, bukvalno ne stignem, osuši mi se dok ja s ovim pređe. Ne znam, iskreno daću mu još, mislim daću mu šansu, šta daću mu, moram ovo da potrošim kad sam pukla tolike pare. Koristit ću ga, možda ovo prvi put nisam baš skontala proizvod, ali okej. Okay. On se bukvalno već osušio kao maska i nekako ne osjećate ga na licu, s toga tiče lep i lagan. Zuju! Istu četkicu koristim, ovo je trenutak istine. Da, ova četkica je idealna za korektor. Nijansa mi je savršena. A boga mi, sviđa mi se i kako pokriva. Korektor mi se baš sviđa. Sad, da li vredi dati, ne znam koliko, 4-5 hiljada na korektor? Imate stvarno, tipa onaj Maybelline i te drugerijske, imate stvarno. Nije sad neka, da kažeš, spektakularna razlika. Imate odličnih i drugerijskih korektora. Ali eto, ko voli, kome se daje, neće to omašiti. Sviđa mi se korektor. Jači je onako, prekriva. Sviđa mi se mnogo nijansa, baš je svetla. Da, ima odličnu pokrivnu moć ovaj korektor. Čelo, sve čibulje na čelu, disappeared. Disappeared! Tečne konture, to imam svoje, tako da je to jedino što nisam kupila, ali evo mi ga rumenilo od Selenino rumenilo, Rare Beauty. Ovo ste sigurno vidjeli po TikToku, She Glam. Ova je toplija, ova toplija nijansa bronzer. Ova hladnija sivkasta je kontura, znači treba da vam razlika između bronzera i konture. To sam skontala da mnogima nije jasno, evo ja sad glumim make-up artista, ali evo da vam objasnim ako niko nije. Konture su hladnije i one trebaju da vam imitiraju senku, znači prirodnu senku koja bi padala od vaših kostiju, razumete. Crta lica, a bronzer treba da vam ugreje lice i da vam neku toplinu. Znači, to je razlika. Nemam više ništa svetlo s njom da radim, tako da možemo i ovo s njom.
Kako će da legne. Inače, jako je lepo legao korektor na puder. Trust the process, istina. Sad ćemo ovim da ugrejemo sve ovo. Evo ga kako to izgleda kada smo iskonturisali i ubronzili. Prelazimo na rumenilo. Jako je lepo. Zuja. Ovo je nijansa Hope. To mi je Kristina preporučila. Presladak je aplikator. Vidite. Ui. Ne znam koliko ovo beše pigmentovano. Nadam se da nije mnogo. Lepa je boja. Sviđa mi se nijansa, zato vidite kako je kad se izblana. Danas ovo se pretvori u video one brush only challenge. Ja sve sa ovom četkicom, bože moj. Baš je lepo. Dobro, nije preterano pigmentovano da sad mi bude roz obraz. Taman je kako treba. Sviđa mi se, rumenilo mi se baš sviđa. Znači, za sad su mi primer, korektor i rumenilo top. Ko ne želi da baca pare i na šminku i to, a želi da jaje rumenilo, sad ću da vam pokažem šta sam ja koristila kao rumenilo. Najbolja stvar na svetu. Košta možda 150-200 dinara. Essence of Carmine. Ovi karmini sa belim čepovima. Ove dve nijanse sam ja koristila kao rumenilo, brutalne. Snimit ću vam video kao moj everyday makeup look da vam pokažem što zapravo ja koristim pre nego što sam ovo kupila. Tipa za bronzer sam koristila samo tamni puder. To ću vam sve pokazati, bit će i taj video posebno. Danas isprobavamo novu šminku. Ne znam da li vidite da li kamera malo guta boju, ali jako je lepo. Sećate se da je bila opšta pometnja u holu oko ovog proizvoda. Ovo je toliko preslatko. Joj bože. Samo da ja skontam kako se ovo otvara. Ok. Nisam sigurna da kapiram. Da, definitivno. Open. Aha. Ok. Joj, ovo je toliko slatko. Evo je. Čekajte, sad ćemo mi to malo da... Pa nije baš izašlo. Nemoj me zajebavati. Znate kako ćemo? Ovako ćemo. Pa ćemo onda... Lepo kao ljudi. Ovo je, ja mislim, u nekoj, kako se zove ova nijansa? Peach pie. Banana je bio otišao, sold out, tako da je ovo peach pie. Znači neka malo breskvasta boja. Sad ćemo da setujemo under eye. Ovako ga malo picnemo. Ajmo da vidimo to čudo. Dobro, treba će nam još... Sa ove magično miriše. Jo, mnogo lepo miriše. Bukvalno bi se naparfemisala ovim puderom. Ok. Definitivno osetim da sam se zacementirala. Ali osetim i da neće da mrdne, pravo da vam kažem. A vidjet ćemo. Ja se stvarno, posebno od kad sam uradila nos, kako vam se nos oporavlja, jako vam se više luči mast, tako da se užasno mastim u ovom delu i jedva čekam da vidimo koliko dugo će ovaj da drži, jer ovi prethodni mi drže onako prosečno, nisam pala na dupe. Baš me zanima da li će ovaj hudin da drži duže nego oni. Ako bude držao, onda je ovo pobednički puder. Ove neke najkritičnije delove ću setovati s njim, jer iskreno mrzi me cijelo lice s ovo lišnim da setujem, pritom moram milion puta da prosipam puder. Pa ćemo da isprobamo drugi proizvod. Sad ćete da vidite. Close. Preslatko. Ovo je toliko preslatko. Znači ovo ide svuda sa mnom. Zuja! Čekajte, Zuja je tu. Za sad mi se sviđa, ali ovo mogu samo da vam kažem da vidim koliko dugo će mi držati da se ne umastim.
Ovo nije novitet u smislu ovoj turi, ali jeste nešto što sam skorije uzela. Isto su ga svi živi hvalili, ovaj fizi formula, šta god. Uglavnom, njega ću da stavim da setujem bronzer. On je malo jači, malo pigmentovaniji. Jako lepo miriše. Ali ono što jeste novitet, tada, ovo sam jedva čekala da probam, ovo je Milani kao toper, nešto između koralina, se zove 08 nijansa, nešto između rumenila i highlightera. Znači kao neki toper koji ide preko, tako da ovom se jako radujem. Jako je lepo. Jako je lepa koralna boja, da, tako se zove. Kako će ovo na licu da izgleda? Boga mi je ovo pigmentovano. Nice. Sviđa mi se. Jeste da smo sad malo izmenili nijansu onog seleninog rumenila ispod. Sad je malo naranđastije, ali mi se baš sviđa ovo. Yes. I može onako da se nadograđuje lagano. Dodamo života, čelendri. Baš mi se ovo sviđa, ne znam koliko kamera hvata boju, ali ovo je brutalno. Zašto sam rekla da neću da setujem sa Houdinim cijelo lice? Zato što sam uzela ovaj Max Factor Cream Puff. Ovo je puder u kamenu i s njim sam htjela da pređemo ostatak lica, znači ovuda i to. Da vidimo kakav je on, mislim da sam ubila nijansu, znači jako sam na brzaka ušla, zatvorila se prodavnica. Kada mi je lice bilo u najgore mogućem stanju, ovo je jedina stvar koja je meni prekrivala ono grehove, bukvalno. Max Factor of Pen Stick, znači to je puder u... Ovaj mi je neotvoren, sad ću vam pokazati otvoreni. Otvara se kao karmin. Ovo čudo, na bazi je ulja, ali ovo prekriva život, bukvalno. Zbog toga imam nade u ove Max Factorove stvari. Dobro, ja sad ovdje ne mogu mnogo da vidim. Ali kao da ne bude da ga nismo... Da, on vam dodatno da pokrivnu moć, jer on u sebi ima boju tu koju ste, jel, to odabrali. Tako da ću ja prijeći po ovim kritičnim dijelovima. Jedino što sad neću znati da li mi Houdin drži zato što drži ili zato što sam ga topovala ovim. Dobro. Što se usana tiče, imamo jako zanimljive stvari. Prvo je ovo scrub labelo. Skrabiramo usne. Tonu novih stvari za usta. Još u ovom novom holu koju već čeka imam još. Ja ne znam što od ovog prvo staviti. Znači, tri kikova sjaja. Uzela sam ova tri, ovo mi je... Prva, da kažem, kupovina u Kiku. U ovom novom holu sam opet bila u Kiku i kupila tonu stvari, to ćete gledati. Ovaj, za koji sam mislila da ga u životu neću staviti, vi ne razumijete kako ovaj izgleda na usnama. Znači, broj 30, savršen. Sad ću vam napraviti swatchove ovdje. Evo ga onda, ga vidite. Znači, ovo što nije ovako jak kao u bočici, nego nekako predivan je na usnama. Ovaj onako daje nude boju. Ima malo šljokica, jako je lepo, osobno ako se kombinuje s kapućinovom, rimelovom kapućino olovkom. I ovaj mi je nekako lepi, on mi je najklasičniji ono šljokičevi sjaj za usta, znači ništa spektakularno. Ovaj karmin sam već nosila i probala, sad ću vam pokazati koji ja imam i obožavam ga. Znači vidite, jako su slične, samo ovo je moj rozikasti, a ovo je brownkasti i brutalan karmin, ima sjajnu završnicu, a... Stoji kao mat. Ova boja je još lepša, ja sam oduševljena ovom bojom. Vidite? Znači, najlepša nijansa. Imam ovdje tonu, još mi je u torbicama, imam tonu ovih Fentijevi sjajeva i ukunem se u njih, ali zato se kune i cena. I sad ću da otvorim ovo, pošto je zabarikadirano. Zuja! Mnogo me zanima da li su na tu foru. Ja, mislim da jesu. Mislim da jesu na taj fazon kao Fentijevi, sad ćemo ga svočovati. Da, bukvalno kao kremasti. To je to, bukvalno.
A 4 puta su jeftiniji. Pošto senki ništa od toga novo nisam kupala, tako da to nema šta da isprobavamo. Završit ću oči. Imamo nove maskare, to imamo, da se ne brinete. Imamo i Better Than Sex, imamo i Fun Fest. Probat ćemo u ovom videu jednu od njih dve. Ovo su poklončići koje sam dobila, testeri. Mislim testeri, mini verzije. Malo je zakrivljeno, ok, cool. Let's go. Ja sam uvidla trepavice, tako da krećem. Inače, nikad nisam probala ni jednu od tih high-end maskara, jer mislim da maskara radi isti posao i pokazat ću vam sad moje 3 omiljene maskare su ovo. Znači, bukvalno, koju god uzmete, ne možete da pogrešite. I evo sad prvi put probavam zapravo te neke, da kažemo, i Sephora high-end, pa da vidimo je li nešto to specijalnije. Pa iskreno, okej, ništa drugačije od ovih mojih. Ovo je sloj 1. Dobra je, ne mogu da kažem. Ali maskara ko maskara. Inače su mi nešto trepavice se mnogo progustile i povećale, to sam skoro shvatila. I može biti da je zato što jako dugo nisam lepila veštake. To mi je Lakin rekao. Mada i stavljam ricinusovo ulje, ali dugo ga nisam stavljala. Malo mi je suva maskara. Kao da mi je već dugo otvorena, nekako ne znam. Dobro, ajde na donje. Pa dobro je. Dobro je, ali kažem vam, maskara ko maskara. Mislim, isti ovaj posao uradi i ova moja. Ali da, dobra je maskara, sviđa. Mislim, meni svaka maskara iskreno jako ne kontam razliku, ali dobro. Idemo da skrabiramo usne i jako brzo smo pri kraju. Gde nam je skrab? Ovo sam bukvalno kupovala hleb i videla, ovo je bilo vuzono, ovo postoji, sad ću li vrlo. Pa ništa, ovo je obično labela. Ne skrabira mi ništa. Možda tek treba da se dođe do toga. A okej, malo je hrapava, ali baš malo, ja sam iskreno očekivala, sad će ovo da mi skrabira. Aha, okej, evo što više trljam, osjećam čestice. Evo ga, osjećam sad. Ali iskreno, za moj ukus preslabo. Moglo bi to više da bude skrabirano. Cool, nije loša stvar, dobra fora da bude u obliku labele. Samo kad bi bile malo krupnije, jače čestice. Da to onako, ja volim, kad radim peeling, ja volim da se izgrebem do krvi, ja sam bolesna, tako da možda za normalne ljude ovo skroz okej. Nemam vremena da ostavljam da to malo stoji. Iskrabirali smo usta i krećemo na. Evo viš, nije mi iskrabiralo to tu. Šta god. Naravno, moju najomiljeniju olovku na svijetu, nije moja najomiljenija, bukvalno svima omiljeno, je Rimmel Cappuccino. Ja što god da radim na ustima, uvek krenem s ovom olovkom, pa dalje eksperimentiše. Ja je tako malo ublendam prstom i sad. Znači, nisam svočuvala ovaj sjaj. Evo ga, sad je otvoren upravo. Ne znam da ga vidite. Predivan. Joj, da li njega da stavimo? Da vidimo kako bi izgledao. On bukvalno ima zlatne šljokice i predivan je. Sephorin sjaj, to nije plan. Plan je da vidimo kako izgleda ovaj. Gle, bukvalno su mi ostale šljokice. Ajde, ovaj ću staviti na donju, da vidimo da li je to to. Da. Da, ovo je tip sjajeva kakve ja volim. Znači, kao, nisu samo šljokice, nego je krema neka, bukvalno. U vidu krema. A na gornju ću staviti samo da vidite kako ovo izgleda na usnom, jer Adam kad sam ovo kupovala bio u zonu koji će ti đavo ljubičasti sjaj. Sad ćete vidite kako ovo lepo na usnom, ovo što nije tako jako.
excuse me, još sa ovom olovkom. Ja tačno ova dva mogu da pomešam i evo ga. Lip combo. Mislim, to je otprilike to za ovaj video. Isprobali smo dosta novih stvari. Ima još dosta neki koje su ostale, kao na primjer ovaj puder, serum puder, šta god, ova četkica, Better Than Sex maskara. Nismo probali ovaj Dior Lip Maximizer. Ima tu još dosta ovih nekih stvarčica. Međutim, ne mogu to sve u jedan make-up look da stavim, tako da će biti još ovakvih klipova, a čeka vas sljedeći haul da ima još mnogo šminke, vidjet ćete jako zanimljiva tipa plava maskara i tako to, tako da će nam sljedeći look biti jako interesantan. Ja se nadam da vam je bilo zabavno, da ste uživali, ja odoh još malo da probam da popravim ove obrve, njih baš nisam srećna svojim obrvama, da se lagano spremam za rođendan, doduše ja idem sada da snimam taj haul, čuda, rođendan počinje tek u 11, sad je 6:30. Ja kad se spremim ranije. Obavezno me zapratite na Instagramu, čeka vas taj veliki giveaway jako uskoro. I obavezno se subscribeujte da bi bilo još holova, ne bi li ja vratila neki novac od ovih holova i svega ovoga, pa da možemo da kupujemo još. I ako imate neke proizvode koje biste želeli da ja prva kupim, da ih testiramo, da vi ne potrošite pare ako je sranje, slobodno mi pišite, lupam, e, ja sam baš želela... lupam. Baš sam željela ovo da kupim, ajde kao ga probaj da vidim jel vredi. I onda ga ja kupim pre tebe i javim ti da li da kupuješ ili da ne kupuješ. To može isto nam bude zanimljiv serijal, da ja trošim pare umjesto vas. Što da ne? Eto, to bi bilo sve, nadam se da ste uživali i vidimo se u sljedećem klipu.